jer ne volim da budem nešto mnogo sam, ali zapravo sam većinski deo svog života sam. I sam i usamljen, malo su to dva različita pojma. Koje ne zna kako razgraničavamo, nemoj se to biti. Onda čovjek krene da kopa po sebi i onda je to jako mučno, a onda dođe taj moment kad mu se osladi da kopa po sebi. I onda vrlo teško prima bilo kakve ljude sa strane. Ne želi se družiti ni sa kim, želi samo da bude sa sobom i tim što kopa po sebi.